Evo, se namreste joj. Vuče, kako uživaš to, a? Sređuješ se. Sređujemo te da budeš sve tip top. To. Dosta sam bio mali debeli palca. Tako za moju novu pesmu sada, Gucci Night. Moraš da mi pošaljaš to obavezno. Tako je, to sam pozvao. Pozvao za Podgoricu što znam ja. Jer sam govorio zub ovdje tako da mi rode male Crna Gora, ali nema veze. 21 beauty centra, ovo ono. Dego, sad samo uskoro. Samo za male tajkune. Sad ćemo i ovaj fitness klub tamo u Beogradu da otvorimo. Da dolaze. Da se sređuju. Nadam se ti bolje, ako me ne spasiš, neće nikom ajde. Ja sve sređujem, tako da. Uživaš. To je to. Kakav ti osjećaj? Pa mislim da ti kažem, baš mi onako prijetno ovo. Ovo je stvarno mašina super. Obzirom da mi je ovo prva terapija, neko osjećam baš onako, baš super. To ti je sad ovako za skidanje masnih nasloga. Taj program, a inače imamo program za fitness, to ti je za zatezanje mišića i podiđanje, tako da... Kad stopimo sve, onda idemo na zatezanje. Koliko će meni trebati, imam 200 pretvara, onda imam 130 kilo. A nije, malo što je. Pa da, dobro je dosta mišića isto, da. Ali ovako je prijatno, stvarno su, mislim, ovo sad ćemo vidjeti. Ništa te ne boli, ništa te ne boli. Onako kao neka prijatna masažnica, kao da sam u Tajlandu, majke. Tako da ti iskreno nadam da ću me malo da smršam. Ovo su ti Koreanke, sad te sređujem. To. Četiri, vidiš četiri ruke pa te... Četiri rukice i to je to. Tako da ako me ovo ne spasi, neće ništa. E, pa to... Čekaj da vidim. Tako je, dok su... Koliko mora brojem sradi ovdje? Evo još malo. Još da. A? Stopno prijatelj najjače, ne može na najjače, neću te ubijem. To na najjače ubiješ čoveka. On ide postepeno, ali... S obzirom da ti je velik stomak, veći nego prošli put, tako da... Sve sam debil i debil. Kad sam se navukao, si na kašiku. Da. A što se tiče hrane, šta li jedem? Sam normalno ili kao kada se smanji? Pa smanji hleb, eto se hleb izbacio, pošto hleb dosta goji, tako da manje mesa, eto to je čisto. Da, čisto ovako. Tako da, slana hrana, znači to isto, pošto ti to baš ono isto debljate, širiti. Da. Što više vode, voće. To. Lubenice, to. Da, lubenice, to, da. Sad je sezona lubenice. Ako Milijana bude gledala video, pozdrav za sestru. Da. Da mi uplatimo 500 evo dina za ponašanje danas. Tako da, čekaj da vidimo. Evo smo. Mjau. Ekipa. Sida, dva, tri, tripa. E, uskoro je taj spot da vidimo što si snimao. Spot kreće u poredljak, ja i Eva raz, Glodari. Tako da uplatite na internetu, sve smo Glodari. Naravno, beauty center, evo, ti spajem u lipu. Generalni sponsor, tako da. A super su ti sponsori, sve evo. Mogu mi reći da... Sve najjaču firmu. Najjaču firmu na Balkanu, evo. Da. To je realno. Definitivno.